Ćao drugari, evo hoću da vas pozdravim, da vam kažem da smo se prekjuče vratili sa onog puta koji ste verovatno gledali. Golubac, Donji Milanovac, Lepenski vir, Bor, Paraćin, Velika Plana, Mladenovac i tako dalje. Preksino sam se vratio i sada sam dobio malo pre poziv da su kolega i prijatelji moji, Voja i Platiša, na Divčibarama. Snimaju tamo još jednu epizodu o Mudrolio motorima. Ja sam još ove nedelje na odmoru. Ajde, spremajte se i dolazite gore na Divčibare. Nemanje i ja. Nemanje radi do 12 sati, čekam ga da se javi, za to vreme se ja pakujem i krećemo tamo da, ako uspemo da učestvujemo u snimanju još jedne epizode, ako ne, vozimo se tamo i popodne i predveče se vraćamo za Beograd. Tako da ostanite s nama i vozite se zajedno i uživajte u ovom klipu. Ljubite, brate? Hvala. Odlično. Pakujemo se po drugi put. I lagano krećemo. Krećemo, gužva je katastrofalno u Beogradu, bar u ovom delu grada. Eno ga Nemanje tamo, ne znam da li se vidi, čeka me na putu i krećemo zajedno u Divčibar. Neko bio oborio pandura na motoru, zato je bila tolika gužva na Adi. Stali smo samo na pumpu da kupimo vodu i ništa, nastavljamo dalje. I ovdje ludilo! And sit down. Gdje sad? Ne znam gdje. Pa verovatno levo. Ajde, vozi ja. Mi smo stigli, a oni debelo kasno. Ja sam Vesna, drago mi je. Boja, drago ti, evo bre. Gde se kralju? Prekinuo sam te. Prekinuo sam te.
Prekinuo valjda. Prekinuo sam te. Hoćemo da se izgrlimo, a oni dok snimaju. Gdje ste ove pantalone? Gdje si, lepi moj? Znaš dugo čekao? Ovo bi jedno 4 minuta. To igrala i to kao onako... I Pera Kralj. Pera Kralj igrao valjda stupicu, ali to je... I to je... Znaš šta sad kad sam špolku? Pogotovo. Idemo. U srcu. Izvinja Legija, nisam te prepoznao. U srcu. Dobro, spremamo se dalje. Ja mater, dok se oni povežu samo, ne. A? Dok se oni povežu. Znate, sve refleksija ti bije u kameru. Ne bije, brate, kako? Ćao, Zoki!
Imaš uputstvo kako? Ne radi. Stisnite ručicu. Jesi stisao ručicu? Koje bre stisnite ručicu? Uputstvo za korištenje, da biste počeli sa radom, dodirnite ekran. Ne, zajebi, idemo na drugo mjesto. Ok, da, stigli smo, gdje smo? Restoran Drina. Restoran Drina, na centru Divčibara. Nije centar. Nije centar? Šta je? Kako nije? 30 metara dalje. 30 metara? Da. Ok, brate. I evo seli smo da ručamo. Ja si pričao... Čekaj, ovo kuće časti ili šta je? Kuće. A to je za... Mi smo kolima, samo volimo da vozimo s kacigama sigurno. Aditi, ili reci mi, možeš jedna čorba, a? A daj mi još jednu čorbu. I mi smo Pero Đorđević zaručili. Ja sam čio Fernando. Hvala. Kakav ide, bre? Dete ti se smije. Dobro fora, dobro fora. Spremamo se dalje, nastavak. Voja me nagovorio da skinem onaj pojas iz tank torbe, kaže da mnogo blješti. Možda i u pravu, vidjet ćemo. Voja skinuo debe kilere. Pošto ja idem iza njega, hoće da me ubije.
Mnogo je nisko, Nemanja. Da, da, da. Posle puta kakvog ste vidjeli da je bilo, stvarno je vredelo pogleda. Oni su nastavili kroz ono puđavo blato, mi nismo mogli, niti smo želili. Jeste njihov pogled prelep, ali ja se izvinjavam, ni našem ništa ne fali. Pogledaj ovo. Divčibare za svaku preporuku, jel? Stvarno je ludilo. Ja se pitam kako stoje ovi motori. Stvarno je ludilo. Nažalost, meni se kartica potpuno napunila snimajući početak i dolazak do ovde, pa neću moći da snimim povratak, ali nije ni bitno, pašće mrak, tako da bi se svakako loše videlo. Samo se Voja u daljini čuje sa njegovim izvađenim DB killerima. A? Sa Rakovicom 65, pošto je izvadio DB killere. Majke mi, koji helikopter iz daljine. Nenormalno kako se čuje. Ljudi, Pa verujem, brate, ali aj ti ga preteraj moj tamo i ja ću da nastavim. ako je tamo, ja ne znam šta, jebo blato, jebo treba, ali znaš, da li bi mogli dalje mi samo? Ne bi mogli. Ne. Znači, trava, Ja- pazite samo na... Ne, odlično je prošlo. I svake trave izlazi od kamička do stene i ne vidiš. I ja idem i samo motor ovako. Ja se zaglavio, ja sam jedva izašao ovde gore. Ukopao sam se, majke mi. Čekaj, nemoj da mrdaš tako. molim. Ti dobro je prošlo sve. Hvala Bogu. Mislim, nije još prošlo, treba se vratiti ovdje. Slikali smo se sa svih mogućih strana. Meni je riknula ova GoPro memorija, ali nebitno. Malo ću da dodam telefonom i to je to. Stali smo na jednu kraću pauzu. Čekamo Platiša da se spremi i nastavljamo dalje. Nažalost ne snimam sad put zbog memorijske kartice. Punjačica
GoPro. Da li je realno da se tebi sad pije kafa i da smo morali sad svi da stanemo zbog kafe? Ne pijem kafe, pijem oranženu. Okej. On mora ženi da se javi, tako da mu to dođe isto. Okej. Svalit ćemo ovog puta Levoju. Na koga? Najlakše. Ima dozvolu samo do 11. Zato sam ja na poslednjem mestu, Još godinu i 10. da me vi štitite. Tako je, I ako vas zaustavljaju, ja samo prolazim. tako da stigneš do 11. Tako je. Zaustavili. Ako sve ih istrkeljišite. Ovi Do gaze kraja. žabe tamo. Do kraja. I kofer im pogledajte. Zato ja nemam kofer. A ti mali, diži sedište. Doviđenja. Doviđenja. Ljudi, ja...